Sa ciljem da kreira kvalitetan digitalni vodič koji će doprineti bolje turističkoj informisanosti kako turista, tako i lokalnog stanovništva, Turistička organizacija Novog Sada radi na digitalnoj mapi Novog Sada i Fruške Gore. Šta donosi ta mapa, pojasnit će nam direktor Turističke organizacije grada Novog Sada, gospodin Branislav Knežević. Gospodin Kneževiću, dobro jutro. Hvala što ste uzeli vreme za naš jutarnji program. Hvala što ste me pozvali. Evo, završena je prva faza izrade digitalne mape. Šta je ona sve obuhvatila? Tako je, pa moram da kažem na početku da je jednostavno ideja nastala od toga što više štampana mapa ne može da skupi sve te tačke, sve te atrakcije koje sadrži Fruška Gora, ali i grad Novi Sad. I u tom smislu krenuli smo izradu digitalne mape. Prva faza, blizu 600 tačaka, tu su turističke atrakcije. Imamo oko 70 vinarija, oko 65 spomenika noba, izletišta, da ne nabrajem sve. To je nekde oko 8 kategorije, 30 podkategorije. Tu su autobuske linije sa stajalištima, da turisti znaju kako da se snađu i gde da siđu. Tu je određen deo i planinarskih staza ucrtan. Ucrtali smo i biciklističke staze i negde tu prvu fazu zaokružili. Moram priznati da kažem, akcent je bio zbog velikog interesovanja ka Fruškoj Gori, baš na Fruškoj Gori. Sad ove godine želimo da grad sa svojom okolinom s ove strane Dunava dopunimo. Posvetit ćemo se i Futogu, i Begeču, i Kaću, Kovilju, Budisavi, samom gradu, ima još puno toga. Tako da negde očekujem da će biti blizu 1000 tačaka kada sve to završimo. Mislim da je to vrlo konkretan proizvod koji ne samo da će koristiti posetioci turisti, već i novosađeni da mogu da upozni svu ponudu onu koju imamo, zaista je velika. Kada ste spomenuli grad Novi Sad, je li to onda druga faza radova, fokus na dodavanje ovih kategorija? Tako je, druga faza je najviše Novi Sad. Dodat ćemo još nešto na Fruškoj Gori što smo možda izostavili. To je negde uglavnom cilj. Razmišljamo da napravimo možda neke fotopunktove, da taj deo možda uključimo gde je najlepše mesto slikanje. Sad to može mašta da radi, šta sve tu može da se dopuni. Kažemo, osnove napravljeno što najvažnije. Da pustite maštine vode? Pa imamo puno prostora. Koliko je uopšte tim radi na ovoj digitalnoj mapi? A ima potencijala. I ima potencijala, tako da mislim da će biti zaista fantastičan. Vezana je digitalna mapa za štampanu. Štampana je sad, da kažem, sadrži najosnovnije, najveće turističke atrakcije. QR kodom je vezana za digitalnu. Mapa je na ćirilici, latinici, engleskom jeziku. Možda ćemo kasnije širiti još neki jezik. Tako da postoji puno prostora. Zatim nas sledi treća faza, gde onda negde te logične sled okolnosti možda nas tera da napravimo aplikaciju koja će sadržati i digitalnu mapu i kalendar manifestacija, šta je ono što se dešava u Novom Sadu, predloge za vikend i to smo radili prethodnih godina. Tako da puno toga možemo konkretno da uvežemo i da pružimo i novosađenima i posetiocima jedan kvalitetan digitalni vodič. Evo, za nama su prvomajski praznici. Kako su oni protekli po pitanju dolazaka turista u Novi Sad i okolinu? Po 1. maj, tradicionalno da kažem, parkovi Fruška Gora, zaista je bilo puno ljudi koji su došli. Sve je proteklo, koliko vidimo, u najboljem redu. Bile su kolone pri povratku kući i mi smo malo zaglavili u nekim kolonama. Ali hoću da kažem da zaista Novi Sad u maju mesecu je toliko pun i toliko ima puno događaja da je sada već veliki problem da vi nađete slobodnu sobu u hotelu. Tako da tu je poljoprivredni sajam, 90 godina poljoprivrednog sajma, sledi nam Tour de Fruška, imamo sad Ritam Evrope, imamo smotru folklora u Novom Sadu, da će biti među 3.000 i 4.000 učesnika. I sve se to negde dešava u tom periodu, u drugoj polovini maja, kada će onako, ja mislim, Novi Sad biti krcat turista, što nas puno rade. Da, brojni događaj, neka bi možda neki turisti rekli, možete malo da to... Tako je, sad već i hoteli kažu, može da se nešto malo raspodeli. Kad su neka takva dešavanja kao što je folklor, jednostavno to je taj mesec, to su ti datumi, ali mislim da treba da radimo sinhronizaciju, da se bar možda malo nešto pomeri, da se ne preklapa možda sa sajmom jedan, dva dana, onda će biti lakše, tako da, ali dobro to sa slatke muke, važno da Novi Sad zaista dobro napreduje ove godine. Nakon jako dobre prošle godine, kada smo nosili titul Evropske predstavnice kulture. To je da zanimljivo. Da li ste očekivali da će i nakon te godine da bude porast broja turista? Pa iskreno kažem, nisam toliko očekivao. Šta kaže statistika? 23%? 23% rasta noćenja u prva tri meseca, odnosno prošle godine. Mi smo se prošle godine hvalili 19. i držali to kao neki reper. Prošle godine to nadmašila za 32%. I bilo je bojazan da li mi možemo tako visok trend da nastaje. Međutim, je u prva tri meseca 23% rasta i mi smo, moram priznati, iznenađeni. Ali kod nas kampanje nestaje. Stalno smo kampanjama i stalno pokušavamo da turistima budu pred očima. Fokus nam je region. Prošle godine smo imali preko 70 PR članaka u regionu. Imali smo kampanju TripAdvisor dve godine za redom. Dakle, dosta široko plasiramo kampanje i evo to daje rezultate. Da, spominjate region, upravo to hoću da pitam. Ko su novi turisti? Da li su to ljudi iz regiona ili imamo ljude iz nekih novih destinacija, da tako kažem, novih zemalja dalekih? Ključno nam je region. Najviše turisti iz regiona, ali tu je Nemačka, Rusija koja je prednjača, Austrija, Turska.
To su zemlje koje su već tradicionalno dugo. Ono što mene raduje je da počinju da se vraćaju gosti iz Kine. Mi smo ove godine imali tri grupe dolazaka. U prvoj grupi bile su dve agencije od top 5 iz Kine koje su najavili već od maja i juna povratak. Mi smo tamo kao preporučena zemlja i oni zaista kreću da se vraćaju i Srbije im je negde možda i prvi izbor. Imali smo grupu od 10 blogera iz Kine, imali smo ponovo 10 agencije koje su došle sada detaljnije da prave planove programe, tako da očekujemo njih. Kako su nas predstavili ti blogeri, ne mogu da ne pitam. Kako su nas predstavili ti blogeri kineski, ste pratili? Oni su došli u saradnje sa turističkom organizacijom Srbije, pa su obišli ne samo Novi Sad i Frušku goru, već i celu Srbiju i po rečima koleginice iz turističke organizacije Srbije da su oduševljeni Novom Sadom i plan je bio da budu na tvrđavi pa dođu do centra. Nisu hteli sa tvrđave da krenu, koliko je bilo lepo tamo, tako da mislim da će biti komentari odlični. A da li je teško imati kontinuitet rasta 10 godina? To je jedan ozbiljan izazov. Ozbiljan je izazov. Ozbiljan je izazov i zahteva puno rada i kod nas nema prekida. Jednostavno, neko kaže za oko nove godine odmor, nije nama je nova godina jedan od najvažnijih turističkih proizvoda, tako da prosto vi nemate neki prazan hod. Spominjate i maj, a nakon maja, tamo na odmorima od maja, stiže Exit. Stiže i pre Exita i jun, 20 godina Interfesta, festivala vina i još puno nekih lepih dešavanja, zatim jul i onda, da te kažem, ta nekako valjak se vrti, puno je toga i nama je drago. Pokušavamo i uspevamo da ispratimo svet i da inoviramo, da radimo. Prošle godine smo obišli 22 manastira, napravili zaista fantastične fotografije i tekstove. Ove godine krećemo izradu knjige, bit će ove godine urađena. Tako da uspevamo paralelno sa time i da se bavimo terenom koji je nama ključan. Pre dve godine smo 70 vinarija obišli, 6 vinskih puteva smo napravili. Zadnjih godinu dve bavimo se novosadskim vinskim putom, njega brendiramo, imamo odlične vinarije, odlično vino, tako da paralelno je puno tu nekih segmenta koje moramo da ispratimo i da promovišemo. I odlične preporuke da se posjeti Novi Sad, okolinu Novog Sada i evo ta sigurno turistička mapa, odnosno digitalna, u digitalnoj formi, štampanoj formi će omogućiti, pa dobro i nama, ne samo onima koji dolaze da bolje upoznaju kako Novi Sad, tako Frušku goru. Pre svega kažem i nama i u tom smislu pripremamo jednu kampanju, pričat ćemo više o tome gde ćemo mi zamoliti Novosađane da budu neki način ambasadori i za njih spremamo neke lepe materijale kad god negde putuju da predstave svoj grad i da taj način širimo ovu našu ponudu, a svakako da će digitalna mapa pružiti jedan pogled šta sve to sadrži ova naša destinacija koja je zaista kompleksna, puna atrakcija i prelepa. Verujem da će na toj digitalnoj mapi biti pozicioniran i Štrand kao značajna turistička atrakcija, odnosno omiljena plaža. Tako je, od najvažnijih atrakcija. On je počeo sa radom 1. maja. E, zato. Svi se radujemo. Zato i pravim uvertiru za našu narednu priču. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala vam.